Da. To našli video i... Izvinite se, drugo nismo snimali video. Stvarno izvinite. Tata i mama nam nisu dopustili da snimamo. Ma dobro. Ne snimamo barem puno. Ali a danas ćemo da snimimo. Zvaknite taj like ako želite još ovakvih videa. Pa ajmo da idemo. Pa i subscribe naravno. Da subscribe-a nema. Ajmo put da snimamo klip. Reći ćemo vam. I počeo ja ti... Pa ajmo da počnemo. Ajde, počnemo da. Idemo. Ej, gdje pink pa? Evo je naj... Sada malo da putim kod se... Zapam. Gura je baš kuzio. Evo naj, evo naj. Evo onda najmo da, najmo da. La, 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 Oda, ja ne pijem puno zabava. A i sad nam je tako da se kobleđe. I maš od kobleđe. I maš od kobleđe, bon sve se. Ja nemam, a ja. Ma je da se on sem pokrat. A vidi moja bisera, kovojte. Modila će je modeću. A i kovojte, zabav ja, pen zabave. Kovojte, životinje. Onda ja pravim životinje. Samo što moj plan je nema isto žetko obrži, tako su glupo na kraju. Životinje meni daje što kreće da idete u park, a ne mogu da se idete za životinjama. Ako dajete da neko brine sreću, dajte meni, ja sam sreće. Ako neko se ide da brine... Ljudi! Ja sam da ljudi! I samo zbog nečega nismo još snimali video. Zato što ne ostavljate baš puno lajkova, ostavite ponekad 6, 4, pa morate da ostavite 10 lajkova ako želite još videa. Ili nema videa, puno. Ali ako ostavite barem 10 lajkova, ako ostavite 100 lajkova, bit će puno videa. 1000 miliona, onda da bude 1000 miliona 800 lajkova. Oh my god, šta to znači, nema pojma. Ali, ajde da nastavimo. Ajde, dođe. Mi sam idemo u shopping, da vidimo šta ima u shoppingu, a bi se ovdje subati stane. Pa, hajde. Aj, šekar. Nećemo da gledamo video za ovakovim. To je sam zove. Idemo, la, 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 la. Sada najdem, čekaj se mi. Izvijte ljudi, prekni. Ad sada nastavljamo. Dakle smo, ej, ovo su dvi ovdje. Dakle smo, ako dolazite u sop. Ne dolazim u sop. Moda. Moda, moda, moda. A ja ne mogu. Onda ću vam sakrati. Aj, sad ti pivo raditi. Zabava, zabava. Životinje, životinje, najviše životinje, životinje je moja sad kobela, gdje je pravu snagu dodajem, imam sila, ja i ja. A ja imam želju da vadite sveše, neko vam je trulo, ja ću da se pobrinjam za nike, mi je sad kobela, gdje je sveše, ljujem se na... Oh my god! Evo je. Uhvatila ga je kamera. O, moja kosa. Danas sam iz video, ja sam prava, a nikome ne zna kako pričam kasiko. Izvijte, iskušamo. Sada nastavi. Ajde. I danas je tu stakmičenje, ko je najlepši? Raditi, lepa desanetka, što ti mogući. Hrvina, ti nema kako poželi na lepu hajnu. Sada srna, ljubav. Ano, ko ima hajnu za kopulja,
Mislim, tako imam ovako upočen potenciju i ovako upočen ovdje. Nana koja samo ima svoj skobilj i ovako ovdje se neko što je ono kajno, da se ona kose. A ovo ima neko za tušnicama, hajnu belu. I tako je ino posiveno. I pobednike! Pobednike! Rebeci! Juhu, juhu! Na drugom takmičenju je pobednik Pinky. Na trećem je pobednik ova. Na drugom je pobednik ova. Na drugom je pobednik ova. A na drugom je ova. I... sad onda je. Evo što? To, ja sam pivo. Da, i bih mi želiš na nas kanal. Ćao!